Kućna automatika je sistem koji se koristi u kućama, stanovima, hotelima i poslovnom prostoru. Sistem je jednostavan za korišćenje, održavanje i ugradnju. Kućna automatika može kontrolisati gotovo sve električne uređaje. Način upravljanja određujemo zavisno od potrebe. Brz povratak uloženih sredstava kroz uštedu energije predstavlja razlog više za uvođenje sistema kućne automatike. Cena sistema kućne automatike zavisi od zahteva korisnika. Sistem je potpuno otvoren za dalju nadogradnju u slučaju novih potreba.